Veliki pozdrav svima, moje ime je Danica Grubač. Imam 56 godina i već nekoliko meseci, tačnije od septembra prošle godine, koristim proizvode Sibirskog zdravlja. Do informacije o njima došla sam zahvaljujući jednom svom prijatelju, koji je znao za moje zdravstvene probleme. Počela sam da ih koristim i velika većina tih zdravstvenih problema su daleko manji, mnogi od njih i nestali. Ono što želim da vam ovim videom kažem nije neko moje iskustvo, već svima onima koji su odvojili nekoliko minuta svog vremena i da pogledaju jednostavno ovaj video, želeo bih da postavim jedno pitanje. Koliko vi osoba u svojoj okolini, u svojim porodicama, među sobom, znate osoba koje boluju od raznih alergija, od astme, od upale-sinusa, od celulita, dijabeta, hemoroida, problema sa jeterom, kolesterolom, šećerom, imunitetom, bubuljicama, problema sa kostima, zglobovima, paradentozom, obstipacijom, ženski problemi, pa muški problemi, pa sinusi, trigliceridi, vene kapilari, krvni pritisak, srce i tako dalje i tako dalje. Ne da verujem, sigurna sam da svi mi ili sami ili u našoj neposrednoj okolini poznajemo mnogo, ne jedno, mnogo osoba koje, nažalost, imaju određeni zdravstveni problem koji zvaničnom medicinom nisu uspeli da normalizuju. Sibirsko zdravlje, kao međunarodna kompanija već, sa proizvodnim asortimanom od preko 250 proizvoda, ima šta da vam ponudi da bi ove svoje zdravstvene tegobe ublažili ili ih se u potpunosti rešili. Ono što od vas očekujemo u ovom trenutku, to je da me kontaktirate, naravno, kako bih vam prenela informaciju detaljnije, a sve vas iz Srbije, molim da me nazovu na mobilni telefon 064 19 30 667, a za sve druge postoji mail adresa mpiano986@gmail.com. Naravno, ovi podaci, ove informacije nalazit će se dole u opisu ovog videa, tako da ćete moći da ih pribeležite. Očekujem vaše pozive. I za sam kraj mogu samo da vam kažem da za sve ove mesece niti ja, niti moja porodica, niti ko iz moje okoline za koje znam da koriste na proizvode Sibirskog zdravlja, niti kod klijenata dosadašnjih nije imao jednu jedinu zamerku na bilo koji proizvod Sibirskog zdravlja koji su koristili. Čak naprotiv, samo su reči pohvale u mnogobrojnim iskustvima. Toliko za danas, hvala vam što ste bili sa mnom, do neke naredne prilike, do nekog narednog videa. Moje misli ostaju sa vama, želim vam svako dobro.